Ja sam evo izabrala dnevne novine za danas koje ćemo malo prelistati za početak naslove, a nakon toga ćemo se baviti i malo opširnijim sadržajem da vidimo šta danas kaže Kurir. Nemojte mi zameriti, molim vas, godine su u pitanju. Šalim se, naravno. Dakle, danas u Kuriru šokantni obrt, otkriveni ključni svedok ubistva, žena sa kozama sve videla, Zoran je lagao. Tog obnog dana bila sam na nasipu, Jana i Zoran su šetali kod rampe, ona mi je prišla, Jelena nikada tuda nije trčala. Dakle, Kurir se naravno i dalje bavi najaktuelnijom temom u zemlji, a to je ubistvo pevačice Jelene i njenog supruga Zorana, tačnije njegovim hapšenjem, tako da nekako trudimo se da kao država, bar dnevni list Kurir, damo osvrt na neke teme koje su i te kako važne i koje nikako ne treba da obiđemo i ne treba žmuriti pred takvim stvarima zaista. I naravno emisiji našoj ćemo se takođe baviti ovom temom i bavit ćemo se svakako, govorit ćemo o tome koliko žene danas treba da budu snažne, da treba da prijave nasilje, da ne treba ničega da se plaše i da zaista postoje ljudi koji su iza njih i koji im na neki način čuvaju leđa, iako to u nekim trenucima možda zaista deluje kao nemoguće ili deluje kao beznadežan slučaj, nije zapravo tako. Uvek postoji neko ko vam može pomoći, naravno ukoliko se za pomoć obratite. Ukoliko se ne obratite za pomoć, niko sigurno neće doći na vaša vrata i reći pa hajde da ti pomognemo. Znate i sami, nije to samo tako u Srbiji, već i u drugim zemljama. Kurir naravno saznaje, Legi je preminula majka, on traži da ga puste na sahranu. Kurir se takođe bavi aktuelnim nekim interesantnim temama. Otkrivaju zapravo sa kim je divna čuvena, pretpostavljam da gledate te realitije, pa eto, ko je taj neki čuveni Žika o kom se priča, neka malo se valje i nasmejati, da vam iskreno kažem. Trump i Putin šalju specijalce u Beograd, sudbina Ukrajine rešava se u Srbiji. Tako danas izgleda naslovna strana Kurira, evo ja ću je pokazati. Da, to tako izgleda i verujem da nešto sam gledala kolegu Ratka koji će za sve one koji ga vole, koji će se vratiti, onda je rekao jednog jutra, ja sam hteo da kupim novine, ali Kurir je svuda rasprodat i zato sam rešio da ne kupim ništa. No, mi imamo i dnevne novine danas, pa da vidimo šta je na naslovnoj strani. Kažu glasovi iz mrklog mraka. Obradović kaže, ne obraćamo se večeras vlastima niti opoziciji, već samo građanima, jer nema slobodnih građana bez slobodnih medija. Pa, jedna dobra rečenica. Ja bih rekla, vlast ubacuje podobne nastavnike. Naša priča, tačnije priča ovog dnevnog lista, zašto je važna funkcija direktora u školama. Jedna aktualna tema, Kinezi i vlada dogovorili pritisak na lekare radnika. Zatim britanski parlamentarci u redakciji Danasa, da vidite i kako je to prošlo. I naravno, evo, Janković okuplja opoziciju danas na Trgu Republike. To je svakako jedna od, da kažemo, interesantnijih tema. Ajde, nazvaćemo je interesantnijom. No, kao što rekoh, čitaćemo dnevni list Kurir, čitaćemo i danas, razgovarat ćemo sa vama, to je najvažnije, obzirom na to da važimo za televiziju koja se nikada nije libila da čuje ono što se zapravo zaista dešava u našoj zemlji. Uvek smo bili otvoreni za, tako reći, saradnju za vas. Stoga 011-265-0485 je naš broj telefona. Javite se. Možemo da pričamo o čemu god poželite, ali između ostalog, evo ja bih da na samom početku predstavim i moju prvu gošću. Ona je sve vreme sa mnom u studiju i čini mi se da je onako klimala glavom kada sam ja pričala o ovom nasilju nad ženama. U pitanju je Irena Stanojević, psiholog Sigurne kuće. Irena, dobro jutro, dobro mi došli. Dobro jutro, bolje vas našla. Kako ste? Dobro. Dobro. Vi lično dobro. Ja lično dobro. Obzirom to da je uvek nezahvalno kada i vama i Vesni, koja je nekako sinonim za Sigurnu kuću, postavi pitanje kako ste, pa onda ona u skladu sa brojem žrtava i ne može da kaže da je odlično, ali često se i lično osjeća dobro. Irena, 21 žena je ubijena od početka godine.
Meni se nekako čini sa da nisam možda dobra da bih prognozirala i davala bilo kakve prognoze, ali obzirom na to da smo preko 30 žena imali u prošloj godini. 31 u prošloj godini. Mislim, ako se ispostavi da je Jelena Marjanović žrtva nasilja u porodici, onda će to biti 32 žene u prošloj godini. Za sada ne možemo to, je li tako? Da, za sada je to, mislim, prosto negde još na nivou, kako da vam kažem, u krajnjoj liniji neke istrage, tako da to je nešto što je pitanje da li jeste ili nije, ali suštinski ukazuje na neko nasilje u porodici, makar ovi tekstovi koje imamo prilike da čitamo, pogotovo tekstovi o nekoj kontroli, ljubomori, ono što se često sreće, kada, mislim, u nekom našem svakodnevnom radu se često sreće baš taj neki oblik ponašanja koji nasilnici imaju prema žrtvama, tako da je pitanje naravno ishoda, ali suštinski vrlo verovatno jeste neki pokazatelj nekog lošeg odnosa porodičnog. Loš porodični odnos, to je ono što sam ja čula u šminkernici, to je nešto što možemo i da definišemo, obzirom na to da se žene često zavaravaju, ne samo žene, pa i muškarci i supružnici, pa kažu, pa dobro, malo se svađamo, malo nekad padne neka, možda čak i tuča ili tako nešto, ali uglavnom dobro živimo. To nije dobar porodični život, zar ne? Nije, nije. Generalno, porodični jedan dobar partnerski odnos treba da bude odnos partnera, odnos gde ne postoji, kako da vam kažem, jedna razlika u moći, gde postoji međusobno poštovanje, gde postoji međusobno uvažavanje, gde postoji negde odnos da vas neko, kada vam je teško, je u stanju da bude iza vas, da vam pomogne, prevaziđete određenu krizu. Odnos partnera je prosto ta vrsta, baš jednog partnerskog, dobrog odnosa, međusobnog uvažavanja, podsticanja, međusobnog rasta, negde. I u krajnjoj liniji, čak i u trenutku kada shvatite da to ne funkcioniše, onda je jednog zdravog odnosa rastanka. I to je ono što je bitno prosto da se promoviše, jer ljudi često ostaju u jako lošim odnosima u kojima pate, pre svega pate oni koji su negde slabiji, ali pate u većem delu žene, znači negde u to je prosto ono što je statistika, ne samo kod nas nego i u svetu, žene su generalno u najvećem broju slučajeva žrtve nasilja u porodici i pate deca ako postoje u tom odnosu, prosto u svakom smislu, znači oni su žrtve nasilja i ako ih niko ne ugrožava fizički, oni gledaju i rastu u jednoj situaciji anksioznosti, u situaciji u kojoj nisu sigurni šta će se desiti sutra, kako će se roditelji ponašati i rastu sa nekim modelom ponašanja koji ukazuje da vrlo lako može da se desi da oni sutra usvoje taj model i nastave taj ciklus. Upravo sam to htela da pitam. Vi ste psiholog, Irena, šta kažu vaša neka iskustva? Da li je tačna ona da deca alkoholičara postaju alkoholičari, deca pušača postaju pušači i tako dalje, ili ima onih kontraprimera da sve što vidimo pa nam se to ne dopada nekako? Znate kako, to je onako negde na nivou procenata. U velikom procentu postaju. Znači, učenje po modelu je, mislim, kako da vam kažem, neko jak model, jako učenje u smislu da preko 50% dečaka koji imaju iskustvo u svojoj primarnoj porodici da je postojalo nasilja će postati nasilnici. Devojčice pak s druge strane pre usvajaju model da trpe nego da postanu agresivne ili imaju neku sklonost. Ali to nije dobro. Nije dobro. Podjednako ne valja. I prosto se iz generacije u generaciju onda prenosi nasilje. To je ono što je jako loše. Sad naravno u određenom procentu ima onih koji odu u suprotnosti i budu negde potpuno u drugoj krajnosti. Ali je to mnogo manji procenat nego onih koji usvoje model ponašanja i svoje primarne porodice. I nama je jako bitno, baš zbog toga, kada negde pozivamo žene da prijave nasilje, da im deca ne budu, da ne razmišljaju o tome da je bitno da deca rastu uz oba roditelja. Ako ima nasilje u porodici, bitno je da se nasilje prekine baš zbog dece, da ona sutra ne bi bila ta koja će, mislim, prosto prvo da ne bi rasla sa određenim, negde uslovno rečeno, oštećenjima, ali jer se tu vide, mislim, prosto problemi u razvoju i u psihičkom i donekle i u fizičkom i psihomotornom razvoju, ali s druge strane da ne bi sutra u životu prosto prenosili taj model ponašanja. Irena, često čujem pa kažu neki ljudi ovako, mnogo su se te žene osilile, pa one sada imaju neka veća prava nego što imaju muškarci, pa na što to liči, pa nekako čini se bar
da ne shvataju ljudi zapravo pravu poentu donošenja novih zakona koji su tu da bi spriječili dodatno nasilje u porodici, već nekako to i to dele po polovima, pa kažu zašto je tim ženama toliko dozvoljeno, sad su dobile zaštitu, sad su se osilile, pa to zloupotrebljavaju. Da li je to zaista tako? Pa ja, da vam kažem, mislim da to nije tako. Ja mislim prosto da je jako bitno da postoje zakoni koji štite onoga koji je ugrožen. I to je, mislim, jako bitno da prosto, zato što kada postoji institucija koja će odreagovati, kada postoji policija koja će izaći na teren i zaštititi ženu, mislim, primjera radi sad policije ili bilo koja institucija koja je u tom trenutku zadužena, veći broj žena će se odlučiti da nasilje prijavi. Ono što ja mislim jeste da se vratim negde na početak ovoga, mislim da loši porodični odnosi između ljudi stvaraju taj neki odnos nepoverenja, da postoji mogućnost da će neko nekoga za nešto lažno optužiti. Mm-hmm. Mislim da u dobrim i jasnim porodičnim odnosima toga nema. Ali s druge strane moramo da omogućimo onima koji trpe nasilje godinama da na neki način imaju poverenje da ga prijavi i da znaju da će institucije reagovati. Jer sada neki rezultati pokazuju da mi imamo, ne znam, čini mi se da je u avgustu bilo između 3.000 i 4.000 intervencija vezano za porodično nasilje po novom zakonu, što ukazuje na veliki procenat nasilja koji se pre nije prijavljivao. Tako da u tom smislu... Kada ćemo zaista moći, u koje vreme ćemo zaista moći da donesemo neki zaključak da li je taj novi zakon doneo boljitak? Pa kako da vam kažem, mislim da mora da prođe neko vreme. Pa mislim da sigurno mora da prođe između 6 mjeseci i godinu dana da se sumiraju svi rezultati i da se prosto vide šta je svaka institucija radila da bi onda imali negde mogućnost da prosto to analiziramo i da kažemo da, mislim, ovo je stvarno u tom smislu negde boljitak po žrtve nasilja u porodici. Ali sam htela da kažem da prosto u nekom prethodnom periodu smo mi ipak imali mnogo manje intervencija, sada kada postoji odgovornost institucije, odgovornost pojedinaca koji izlaze na terene, to je isto veliki pomak jer negde, na primjer, neki policajac ne može da se okreni da kaže ma nema veze, znači jer on ima ličnu odgovornost da ako se nešto desi on će biti taj koji je odgovoran i to negde isto dosta doprinosi, da svako od nas u svom poslu ima odgovornost prema onome što radi. A može li i straha, recimo, da će možda se neka situacija oteti kontroli, pa recimo neki policajac ili bilo ko je za to nadležan da neku lošu procenu, čisto da bi sebe zaštitio. Je li moguće da se dešavaju takve stvari? Ja ću vam dati jedan primer, recimo Bus Plus kontrolora koji često kažu ja ti ne bih pisao kaznu, ali znaš, tamo ima onaj koji meni će posle, gledaju me, snimaju me kamerama i tako dalje i tako dalje. Pa htjela bih da taj primjer nekako prenesemo. Pa s jedne strane da, ali s druge strane trebalo bi svi u Bus Plusu da platimo tu kartu, ako je već, kako da vam kažem, ako sistem postoji, onda bi on trebao da bude jednak za sve. I ako generalno on negde procenjuje da bi nešto moglo da se desi, to je već trenutak u kom bi morao da reaguje u nasilju u porodici. Ne bi trebalo da bude kao možda ovako, možda onako, da bi trebalo a nešto da se desi. Procene, da. Neke slobodne. Ne procene, nego generalno ako već postoji kod njega bojazan da bi nešto moglo da se desi, onda reakcija mora da postoji i to jeste ideja ovih zakonskih rešenja i negde ideja našeg grada godinama. I da nemamo nekoga na telefonskoj vezi. Dobro jutro ili dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Ni moje, ništa manje. Tako ste, koliko nas javlja? Jako mi je drago da postoji bar jedna, bar jedan kanal gde obični građani mogu da se javljaju, da kažu neko svoje mišljenje, bez obzira koja je tema, mada je ovo velika tema. Različito se uvijek podrazumevaju da su navodno dobre i ja smatram da jesu, pošto je, ja mislim, psiholog vašeg gošća, tako, i naša. Pa, kao kad odete kod psihologa ili kod neuropsihijatra pa vas posmatraju. Ja više ne znam ni šta da mislim, ni šta da kažem, ali smatram, a ona neka me, gospođa ili gospođica, neka me demantuje, a možete i vi, naravno, prvo ima jako puno problema, ali mislim da glavni problem, juče je prvi put u vašoj emisiji bio Velja Ilić i Zoran Živković,
ne kažem da su oni važne ličnosti, ali su isto ipak ljudi koji su bili u politici, da li su još uvek, u stvari Zoran Živković jeste, ne znam, Velja. Mislim, dok ne dođe neko jako važan iz te strukture, prvo mislim, jako mi je žao tih žena koje su ubijene, naravno, prvo mislim da treba se pozabaviti, i to država, pronaći sve te sekte i pogasiti. Mi jako okrećemo glavu, kao to nije važno, pa to je... Izvinite, moram da vas prekinem. Sva mi recite mi za početak kako se zovete, pošto se nismo upoznali zvanično. Ora Ovčić Gora. Kako? Ora Ovčić Gora. Gora. Gora, odakle zovete? Iz Beograda. Iz Beograda. Recite mi, molim vas, koliko ste puta u životu, da li vam se dogodilo? A moji su svi iz Raške. Pa bi bilo moje pitanje, jako je lepo da se mi javimo, da kažemo svoje mišljenje i tako dalje. To ovako može u nedogled, ali dok se nešto konkretno ne uradi, kad kažem konkretno, onda mislim prvo recimo na to. Jer recimo primjera radi, nije završen proces Marjanovića iz prostog razloga, jedan od razloga mislim da je baš ta sekta, jer inače sam živjela u Borči 20 godina i tu ženu sam upoznala. Čak sam vodila moju mamu da joj pomogne za kičmu. I moja mama je otišla jednom, to je žena, ne zato što je moja mama, mislim, to uopšte nije važno, ali je važno da ima tako neke signale prirodne koje je dobila putem rođenja. I ona je išla samo jednom i ona je zakazala za 2 dana i mama nije htjela da ide. Ja sam malo te ne bila ljuta na mamu, jer kažem, rekao, pa daj bre, žena je blizu tu, zašto sad da idem negde u grad, primjera radi, ako... Pa kaže, ne znam, sine, nešto mi to deluje. Znači, imala je osjećaj, ako slavite slavu, ako ste pravoslavac, nema veze pravoslavac, nego jednostavno imate svoju veru, zna se šta su vere. Znači, pravoslavna, katolička i tako dalje, da ne nabrajam sad, kao da ste vi mentoli pa ne znate, a ja sam, Bože moj, pametan, pa sad ja vas učim. Ali, ovo što se ne zna šta je, znači, postoje ikone, ne znam, neko kaže okrenute, neko kaže ovake, neko onakve. Žena je trpila zaista maltretiranje, što se sad ispostavilo malo po malo, mic po mic. Dobro, čekamo da se to zvanično i dokaže. Da je htjela da sačuva srce moje porodicu i nažalost izgubila glavu iz najbolje namere, je li tako? Tako da bi ja počela od toga, ali ne možu, mislim ja, svako od nas, verovatno kad bi ovako razgovarao, pretpostavljam da bi slično rekao, ali mi ne možemo ništa ako to država ne uradi, ako to državu ne dotiče, jer šta vredi odgovornost, samo mi je na jedno pitanje odgovorite, šta vredi odgovornost tog policajca, nekog tamo, nije bitno, koji nije uradio dobro svoj posao i snosi odgovornost. Ako jedne osobe nema... Pa znate šta, na dobrom primjeru, kada se kazni ili sankcioniše, recimo, jedan čovjek koji nije uradio dobro svoj posao, Goro, hvala vam, čućemo se nešto kasnije, ako želite, možete se svakako uključiti, bilo nam je drago da čujemo vaše mišljenje, ali mislim, Irena, da je dobar primjer, jer ako, kao što smo imali, uvek ću napraviti neko poređenje da bi gledalci možda shvatili o čemu govorimo. Dok nas nisu kažnjavali novčano za pojas u automobilu, nikoga nije nosio. Sada već nije takva situacija. Ipak neki zakoni i neke kazne mogu da utiču na nešto. Apsolutno, i drugo, mislim, prosto to je neka odgovornost na poslu koju ako on bude, a mislim, negde govorimo o tome da pretpostavljamo da bi, recimo, policajac koji nije dobro radio svoj posao bio na neki način sankcionisan ili trpeo neku vrstu kazne, da to svakako jeste motivacija da radimo bolje. Mislim, to je prosto u tom smislu negde jedna stvar koja je bitna u sprovođenju zakona. Ono što sam ja mislila prosto da kažem vezano za uključivanje gledateljke jeste da mi, kada gledamo iz pozicije negde, možda uslovno rečeno, psihijatrijske bolesti, mislim, imamo prosto negde iskustvo da, pogotovo kada je u pitanju nasilje koje trpe majke od strane sinova, da imamo puno psihijatrijskih bolesnika i da se ljudi negde, uslovno rečeno, neadekvatno leče, ne leče se na vreme,
ne poštuje se neka terapija i negde, kada bih negde napravila ovaj vezu sa ovim konkretno slučajem, negde je bitno da se pošalje poruka da prosto je psihijatrijska bolest kao svaka druga, da negde je bitno da se ljudi leče, da se ne leče tamo gde to nije provereno nekim metodama koje nisu adekvatne. Da, slažem se. Baš zbog toga što je negde, to može da rezultira nekim ozbiljnim nasiljem i to je negde, mislim, između ostalog ili jednostavno jednim lošim životom i to je isto negde prosto nešto što ne treba da se trpi. Tako da negde u tom smislu ovo je neka prilika da pošaljemo poruku da ljudi kada primete da se neko neadekvatno ponaša, da pokazuje bilo kakve znake psihijatrijskih poremećaja, da je bitno da se konsultuje i sam čovek, a i porodica da mu pomogne u tom procesu. Da, jasno, zna se u šta se u životu veruje, u porodicu, ljubav, prijatelje i u Boga. Jasno. Da, ili imamo telefonski poziv, gospodine Nuši, imamo. Dobro jutro, ili dobar dobro dan. Dobro jutro. Halo. Poštovanje. Poštovanje, Marko ovdje iz Beograda. Marko, kako ste? Jako lepo, baš, ono, iako dan nije baš nešto sunčan, ali, ovaj, vaša emisija je pravo sveženje za ovakav dan, pa samo sam htio da iskoristim priliku da pozdravim sve na televiziji NASA i naravno u redakciji Kurira, koja naravno podržava vašu emisiju. I Aha. Samo bih želeo da kažem da sam ja naravno pratio vas i na drugim televizijama i pratio sam vas naravno i dok ste vodili emisiju. Mene ili Irenu? Koga? Mene ili Irenu? Moj gošt. Naravno, vas. Aha, dobro. Da. I naravno, želeo bih da pohvalim vašu emisiju. Vi to uvijek vodite profesionalno, ako smijem da primetim, i sa jednom dozom spontanosti, pa to dobija jedan poseban kvalitet. I naravno, o vašoj lepoti ne treba trošiti reći, tako da pravo ženje. Da, evo, kolega mi govori da vas pustim, da me hvalite u narednih ne znam koliko. Ja bih vrlo rado, ali zaista vam hvala. Hoćete nešto da prokomentarišete o ovoj našoj prvoj temi za danas, nasilje nad ženama? Ja bih zaista... Ili tu su možda neki čak i komentari suvišni često? Zaista, ja bih pitanja prepustio profesionalcima. Ja sam samo želeo da pohvalim vašu emisiju i ja sam jedni pratila, tako da... Hvala vam. Hvala i vama. Hvala najlepše i ostanite uz naš program. Mi ćemo se svakako truditi da budemo sve bolji i bolji kao što i bivamo zapravo. Irena, uvek se vraćam na jednu priču koja treba da se ponovi više puta. Možda nekom je dosadno, možda neko kaže jao, pa stalno nam pričaju isto, ali nikako. Jer zaista često čujem komentare ljudi koji možda, pa ne znam ni kako da ih nazovem, da li se ne bave tim ili se nesreću ili nisu toliko i osjećajni na neki način, da tako kažem. Znamo da sada u današnje vreme vrlo lako možemo da otkrijemo i da naslutimo da li je neko sklon nasilju ili ne. Naravno i internet i mnoge tehnologije su nam svakako doprinile tome. Međutim, da li postoje ljudi koji žive u skladnom braku, a onda neko nakon 20 godina braka pokazuje znake nasilja? Kako u tim nekim situacijama da prepoznamo da se naš partner, odnosno suprug, menja? Je li ima takvih situacija? Pa, uglavnom su to retke situacije. Znači, retke. Odnos je loš u principu od početka. Mislim, to je ono nešto samo što sa vremenom nasilje, kako da vam kažem, progredira, generalno pojačava se i dobija neke drugačije oblike. Dešava se da neko usled, mislim, određenih, kako da vam kažem, nekakvih stresa, na primjer, se menja neko ponašanje ili određenih bolesti koje se u nekom trenutku pojave, na koje ljudi nemaju adekvatan odgovor i u tom smislu može da se desi da se promeni neki odnos. Dešavalo se, nama prosto se jave žene koje kažu da je brak bio skladan. Može da se desi, znači, stresogeno, može da bude dobijanje dece, može da bude i odlazak dece od kuće, dobijanje neke teške hronične bolesti, negde, uslovno rečeno, onda to može da krene ka korišćenju negde alkohola u prekomernoj količini. Tako da u tim nekim situacijama može da se dogodi da jednostavno pokrene se prosto ta neka nasilnija struktura ličnosti. Tako da, ali negde u tim situacijama ja prosto mislim da je neko psihološko savjetovanje ili bračna terapija dobar neki model koji može da pomogne u situacijama kada je postojao zdravi kvalitetan odnos prethodno. Ali ako imamo odnos koji počinje sa nekakvim
nepoštovanjem, sa uvredama, sa nekom manipulacijom, kontrolom, odvajanjem od porodice, potrebom za dominacijom, konstantom, onda to nije odnos gde postoji mogućnost da se bilo šta vraća na zdrave osnove i to je negde savet naš jeste da se prosto to nasilje prijavi i da žrtva izađe iz tog odnosa ili da potraži neku pomoć da je neko u tom procesu podrži, jer svakako ima puno institucija koje mogu da podrže ženu da izađe iz nasilja i ono što je nama negde uvek poruka jeste da rešenje uvek postoji. Da ono može da bude za nekoga kraće, za nekoga duže, prosto taj proces rešavanja problema, ali da rešenje uvek postoji. Irena, vi ćete malo kaficu da popijete, obzirom na to da se, da ne budimo se, probudile smo se nazve odavno, ali svakako možda se baš vi budite u ovom trenutku, vi koji ste okrenuli naš broj telefona. Dobro jutro, dobar dan. Dobro jutro. Kako ste, poštovanje, ko nam se javlja? Dobro jutro, dobar dan, poštovanje i vama. Mislim, drago mi je da sam dobila vezu, ovo ja se na brzinu uključih, nisam ni očekivala da ću dobiti vezu, inače... Ja sam žena od preko 60 godina, tako da imam nekako životno iskustvo iz patrijarhalne porodice. Eto, ukratko, samo da prokomentarišem da prosto mi je čudno da govorite o nasilju samo o muškoj populaciji. Da su isključivo žene ugrožene, pa nije baš tako. Znači, često, to smo malo pričini mi svi prokomentarisali, i često se čuje, znači, prosto taj komentar da se puno priča o ženama koje su žrtve nasilja, a malo o muškarcima. Ono što bi ja sad negde donekli ponovila, ono što sam rekla u prethodnom periodu, jeste da negde naše iskustvo nama govori da za sve ove godine mi smo primili, naravno, i muškarce koji su bili na neki način žrtve nasilja u porodici, ali ne one koji su ikada bili žrtve fizičkog nasilja. Prosto razlika u, kako da kažem, u fizičkoj nadmoći muškarca i žene, muškarcu omogućava da na neki način, ako je nasilan pod tim, znači prosto ne bi volila da se, kako da kažem, da se tekne bilo kakav utisak, da mi radimo bilo šta na nivou protiv muškaraca. Mi se negde borimo protiv nasilja u porodici i ukazujemo na to koliko je loši su ti nasilni oblici. Ali ga više prosto ima nad ženama. Ima ga više nad ženama zato što su prosto žene slabije i zato što u tom jednom patrijarhalnom modelu su žene te koje trpe nasilje i sklonije su da ga trpe. Ali da ponovim i ovo prethodno jeste da je negde bitno da ljudi kada se nalaze u lošim odnosima treba da ih prekidaju i da u tom nekom smislu je to često za muškarca jednostavnije jer muškarac češće radi, ima neku mogućnost da u odnosima kada, na primjer, jedan partner ne radi, češće je to žena, da ima neku mogućnost da iz neke veze izađe i ako mu je ona neodgovarajuća za ženu je to često veći problem. Tako da u tom ekonomskom smislu, u smislu straha, u smislu nekog pitanja gde će posle, na koji način će izdržavati decu, kako će dobiti decu, tako da u tom nekom kontekstu... I hoće li biti sigurna posle? I hoće li biti sigurna, naravno, i da li će moći da se ne, da prolazi ulicama, da se ne okreće non stop za sobom i da li će neko... Pa to je velika trauma, Irena. To je velika trauma, ali ono što jeste da nama bitno i da napomenemo da negde moć se hrani strahom i da suštinski što se negde više plašimo, neko ima veću moć i kontrolu nad nama i da je jako bitno, i mi to vidimo i po sigurnoj kući, jako je bitno da se žene osnažuju i da znaju koje su im prava i koje su im mogućnosti da jednostavno sutra reaguju ako sretnu, znači, bivšeg, na primjer, supruga na ulici, koga su se plašile godinama, na koji način mogu da reaguju, ako imaju zabranu prilaska, koga mogu da pozovu, da negde u tom smislu, na koji način mogu da zaštite decu i negde sa tim informacijama i sa nekakvim dodatno, naravno, radom sa njima, vidimo i u sigurnoj kući koliko s vremenom one postaju snažnije i koliko i ti muškarci postaju manje dominantni kao izvor straha u njihovom životu. Ali, nažalost, ekonomska situacija u našoj državi nemaština prosto jednom rečju. Da li utiče na to? Imamo često slučajeve da se žene vrate nasilnicima, dođu u sigurnu kuću, budu procesuirane na neki način, razgovaraju i sa vama, svesne su toga da su dobile to batine, da tako kažem, da su bile, i to obično ne bih ja odvajala fizičko od psihičkog nasilja, vrlo je povezano. Svesne su svega, onda se vrate kući ili gde već i nakon nekog vremena se vrate u tu porodicu pa kažu pa ja to zbog dece, pa nisam imala kud, nisam imala dovoljno novca da preživim.
Da li taj ekonomski faktor utiče na to da se žene vraćaju nasilnicima, pa nas posle dočeka jedna ovakva naslovna strana? Možda ovo nije taj slučaj, sigurno da ne, ali... Ali jasno. Jasno, da. Ekonomski faktor je značajan faktor, jer vi kad imate gde i možete da vodite računa o sebi, imate svoj posao, imate mogućnost da izađete iz nasilja i da, na primjer, iznajmite stan, to svakako doprinosi, ali nije jedini faktor koji utiče da se žene vraćaju nasilniku. Zavisi naravno od situacije do situacije, ali negde često se pri vraćanju nasilniku prosto žene veruju da će se nasilnik promeniti. Da li se nasilnici menjaju? Nasilnici se ne menjaju. Teško se menjaju. Menjaju se, ne menjaju se zato što, kako to vam kažem, ne menjaju se zato što žene ili deca žele da se promene. Mogu da se promene ako oni žele da rade na sebi i da se sami promene. Ali suštinski, pošto je to jako retka situacija i svi znamo koliko je teško bilo šta u životu promeniti, koliko je teško ostaviti pušenje pa nadalje promeniti bilo koji obrazac ponašanja koji čak svesno znamo da je loš po nas, a nasilnici negde ne percipiraju to kao nešto što je loše po njih i motivacija njihova da se menjaju je jako niska. U tom smislu negde je nama poruka svim ženama da ne očekuju da će se nasilnici promeniti zato što su im to obećali ili zato što u tom trenutku žele da se ona vrati i negde da povrate svoju kontrolu i moć nad njom koju imaju. Ono, neću više nikad, to žene da zaborave kao... To bi žene trebalo da zaborave i to je ono što negde se mi trudimo, da, prosto da im negde ukažemo da situacija ne zavisi od njih, jer one u tom nasilju često misle da mnogo više zavisi od njih nego što objektivno zavisi. Misle ako se one promene, ako budu bolje, tolerantnije, ako budu manje, ne znam sad, ne, da li sam prigovarale, radile ovo ili ono, ako budu bolje kuvale, bile bolje domaćice, više čistile, da u tom smislu će on biti manje nasilan, a njegovi razlozi za nasilje ne leže prosto u njenom ponašanju nego u odnosu koji ima prema njoj. Tako da to je... Neko nam se javlja ovog petka. Dobro jutro, dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Zovem iz Užica i upravo bi se nadovezala na priču prethodne koja je pitala sugrađanke. Postavila pitanje pa je rekla upravo o nasilju nad muškarcima. Dobro. Ja u komšiluku, deca mi nisu ni oženjena ni udala, imam i žensko i muško, mislim nemam ni na jedno neki u... Zadovoljni ste, nemate primjene. Ima više nasilja žena nad muškarcima, s tim što to nije, oni ne doživljavaju da ih neko bije, maltretira, ali zato imaju psihološko maltretiranje. Pogledajte samo ubojstva. Više se muškaraca ubija nego žena. Zašto? Pa mislite da se muškarci ubijaju zato što ih žene maltretiraju? Pa naravno, jer to je stub kuće. Ako ona ima načina da zadovolji, ja sam isto, imam i ja nekih 68 godina, proživjela sam svašta i preživjela i u teškim situacijama muškima treba pomoći, žena mora da joj bude stup, a ne da bude da, mislim to, i to čovjek trpi jer muškarci su opet malo drugačije sazdani nego žene, ali to je, oni preživljavaju psihološki. Da. Dobro, hvala vam na vašem mišljenju, naravno znate da uvek možete da iznesete. Imate li neko konkretno pitanje za moju gošću? To je da treba obraćati se i stvarno tražiti zaštitu i za muškarce, a ne samo za žene, i naučiti ih da se i oni obraćaju i kod psihologa i kod psihijatra, jer oni su zatvoreni prvo i kad se gaje, drugačije se gaje, a... Ima istine. Hvala vam što ste se javili i bili deo našeg programa. Gospođa je dala jedno dobro zapažanje, možda bi to malo trebalo drugačije objasniti, pa ne možemo da kažemo da žene muškarcima zvocaju, pa oni iz tog razloga izvrše nešto. Ali postoje li muškarci koji su nesrećni u svom braku zato što nisu prosto dobro odabrali partnera? Sad, da li to možemo da svedemo pod vrstu psihičkog nasilja ili ne? Pa znate kako, mislim, bilo kakav odnos koji podrazumeva, koji proizilazi baš ovo što smo malo pre pričali, znači negde iz nekog osjećaja, kako da vam kažem, mislim, nasilje je proizvod nejednake uglavnom moći i onda kada dođe do toga da jednostavno postoji nejednaka moć i neko vas ugrožava na bilo kom nivou, na nivou nepoštovanja, maltretiranja, ugrožavanja vaše ličnosti, u tom smislu postoji nasilje. Sad,
da li muškarci trpe psihičko nasilje u brakovima, ja verujem da trpe. Da li generalno gledano, mislim, prosto da li se možda u manjoj meri obraćaju, sigurno negde je pitanje na koji način oni percipiraju taj brak i na koji način oni prosto, kako se oni sa tim nose i u kom nekom smislu reaguju. E sad, mislim, negde je gospođa u pravu u toj nekoj priči da prosto treba svakako uticati i na muškarce da kada imaju bilo kakve probleme se obrate za pomoć od lekara preko psihologa i psihijatra i da svakako utiču na to da rešavaju svoje probleme. Da li je zvocanje kao takvo psihičko nasilje, to baš i nije. Mislim, prosto taj odnos negde, da li si pospremio, da li si uradio ovo ili ono, je prosto odnos... A ljubomorna žena koja dođe muškarac posla svakog dana i ona krene sa pričom. Pa s kojom si danas bio, pa jesi li me varao, pa daj da vidi mobilni telefon, pa zašto si se zadržao u kupatilu duže nego inače i tako dalje i tako dalje i tako nekoliko godina. Da li je to psihičko maltretiranje? To jeste psihičko maltretiranje i generalno ljubomora je veliki... Mislim da je žena zapravo i mislila na nešto toga tipa. Jeste, znači patološka ljubomora generalno je veliki problem i nama, mislim, i u ovom obrnutoj situaciji suštinski najveći broj ubistava je rezultat patološke ljubomore. Znači, prosto nisu svi uzroci, naravno, mislim, ni nasilje u porodici, ni ubistava žena, mislim, kako da kažem, istog psihološkog porekla, ali patološka ljubomora je jako veliki problem i generalno problem je i za muškarce i za žene u braku i to je nešto što ukazuje na jako loše psihičko stanje i jako nizak nivo samopouzdanja onoga ko je u tom smislu nasilan. Ali i u tom kontekstu je negde naša poruka prosto da se obrate za pomoć, kogod da je u pitanju. Mislim, prosto da je jako bitno da ljudi rade na svojim problemima, a ne da realno ih sklanjaju pod tepih i da negde uslovno rečeno čekaju da oni prođu. I ovo negde što je gospođa rekla, a što ja mislim da je često jako veliki problem u našem društvu je baš zbog toga što se očekuje da je kuća na ženi, što je rekla, žena je ta stup porodice. I to je veliki za žene, kako da vam kažem, to se prenosi iz generacije u generaciju i žene se, na primjer, u situacijama neprijavljivanja nasilja često osjećaju krive ako njena porodica ne funkcioniše. Zato što je žena stup porodice. Zato što je stup porodice, zato što porodica je na njoj i to je negde... Pa baš zato što je stup porodice, treba da je štitimo, čuvamo, volimo i negujemo, ne tučemo i maltretiramo. Da je ljubav ta koja je generalno primarna, koja utiče da sa nekim se odlučimo na osnivanje bračne ili vanbračne zajednice i u tom smislu je negde to jako bitno da se podstiče. Važno je, Irena, sve kim pijete prvu jutarnju kafu, zar ne? Jeste, apsolutno. Meni je mnogo drago što ste vi danas sa mnom, a drago mi je što imamo nekoga na telefonskoj vezi. Samo bih apelovala na sve, dragi gledalci, vi znate da se ja zovem Tamara, ukoliko ne znate, evo sada vam kažem, tako da nam se svi uvek predstavite pre nego što počnete sa vašim pitanjima. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Poštovanje, Tamara. Mi smo stari poznanici naše televizije i pozdravit ću Nušija. Evo, Nuši, imate pozdrav. Obavezno. I vašu dragu gošću, koja verujem da ima puno znanja, ja mogu samo da prokomentarišem da moramo da imamo strpljenje da bismo očuvali svoj brak, naročito ako imamo decu. Jer su deca ona koja najviše trpe. Treba se strpiti onog trenutka kada ste ljuti na svog supruga ili suprugu i ne čačkati mnogo po džepovima i mobilnim telefonima i treba znati praštati. Ja sam u braku živjela 44 godine i bila sam veoma srećna, a šarao je i tamo i ovamo i svega, ali pustim ga kad dođe, pa sutra dan mu održim govor. A ipak održite govor. Ipak održite, ne pustite ga da to prođe tek tako. Ne, ja pustim tog trenutka, znači da prođe dan, dva, pa onda kažem šta nije u redu. Dok je vruće, da vi to ne dirate. Pa vi ste jedna žena koja je imala dobru taktiku. Napad istog trenutka nije u redu. Najviše smetaju
stariji koji se mešaju, tu je svekrva, tu je tašta, ovaj rekao, onaj rekao, znači treba ih isključiti, jer moja snaja je pravila prigovor što je zet jako lenj, a sin, što je snaja lenj, sin je prao sudove, a zet nije. Znači dobro je ako snaji pere sudove, a ako čerki ne pere, nije u redu. I roditelji kad se razvedu, složit će se gospođa psiholog, ne smeju ružno da govore nikako svojoj deci o roditelju. Roditelj mora da bude prvo i bio dobar ili loš. Pozdrav lepi za celu ekipu. Doviđenja, prijatno, hvala što ste se javili. E sad, da li je mudra žena, žena koja je na dobrom putu da spreči nasilje u porodici? Pa kako da vam kažem, ako je ono što smo malo prije pričali, ako je to brak koji pokazuje zdrave osnove, svakako je vredan ulaganja i vredan je rada. I negde je gospođa u pravu, znači prosto je poverenje stub cele priče. Poverenje u partnera je jako bitno. Ali ako odnos nije dobar, onda ga prosto ne vredi da se... Pa ćete čekati tri dana da prođe od kako je šarao. Prosto neće u tom smislu, mislim, neće doprinati ničemu jednostavno ako je odnos koji nije, ono što smo pričali, negde izbalansiran i negde odnos međusobnog poverenja i uvažavanja, onda se to neće desiti. Ali ono što je suštinski gospođi u pravu, da je jako bitno da se deca sačuvaju u tom odnosu. Da je bitno da prosto ipak negde kada postoje deca, da jednostavno se o njima vodi računa u svakom smislu i u tom da se sačuva odnos sa onim partnerom sa kojim deca ne žive, ali s druge strane i to treba prosto na neki način, treba da se ima u vidu kakav je, ako je u pitanju nasilja u porodici, moraju u tom smislu da postoji određeni balans. Da li su moderne tehnologije doprinule tome da se stepen nasilja poveća? Sada kada je sve nekako dostupnije, kada ljudi, čini mi se, lakše ulaze u neke avanture putem Facebooka ili modernijeg Instagrama, pa se tu javlja onda doza ljubomore i onda klupko krene dalje da se odmotava. Ili nema to veze sa tim? Ja mislim da to nema veze sa tim. Ja mislim da tradicionalno da je nasilje u porodici postojalo i pre, samo što se o njemu manje pričalo i da kod nas su vrednosti takve, mislim, prosto patrijarhalne, da je nasilje jednostavno postojalo u nekom prethodnom periodu. Svakako da, kako da vam kažem, da nasilje koje deca imaju prilike da gledaju kroz modernu tehnologiju doprinosi nekom sveopšte toleranciji prema nasilju u društvu, ali objektivno nije to nešto što doprinosi konkretno. Mislim, za neko ko je nasilan, ljubomora je samo okidač. Mislim, prosto za njega može ono što smo, ja mislim, i pre pričale, loše skuvan ručak da bude okidač za nasilje. Tako da ne mora da bude ni prevara, ni bilo šta. Mislim, nekada je to prosto u patološkoj ljubomori žena može nisi da... Nisi dobro obrisala prašinu. Nisi, da. Znači, prosto kad postoji bilo kakva patološka ljubomora, može da ne postoji niko, dovoljno je da on misli da to stvara nasilje. Pa to je stvarno strašno. Ja se zgražavam na tim stvarima i eto, često kada ste gostovali u mojim emisijama, uvek sam potencirala nekako da govorimo o mladim ljudima koji danas imaju visok stepen tolerancije kada su u pitanju njihovi partneri. O veoma mladim ljudima govorimo, o tinejdžerima, o deci koja sada stupaju u neke vezice, eto da ih tako nazovemo, sa 14, 15, 16, 17 godina. Pa se već tu javljaju prvi oblici nasilja. Hajde da malo apelujemo i na devojke, eto, i na dečake, kako da reaguju kada im njihova prva partnerka u životu, kada bi ljubav trebala da bude izuzetno divna, jaka, lepa, kada dođe do toga bacanja, razbijanja mobilnog. Da li je razbijanje mobilnog telefona nasilje? Kako da vam kažem, jeste početak nasilja. Prosto bilo kakva agresija je svakako početak nasilja i nasilnog ponašanja. I to je jednostavno, mislim, preko toga, bez obzira na, kako da vam kažem, bez obzira što to se nekada tumači kao strast ili već neki odnos koji je pun emocija, to je nešto što ne treba tolerisati. Znači, prosto ono što je negde, i pritom
prvo što bi rekla jeste da i za mlade ljude jeste da ne ulaze u odnos sa tim, kako da vam kažem, sa jednim disbalansom da će neko voditi igru ili voditi priču i biti negde bolji, dominirati u bilo kom odnosu. Negde je jako bitno da imamo taj neki partnerski odnos i da se međusobno poštujemo. I da u tom smislu, ako do toga nema i ako nema nekog poverenja, kroz to gledanje u mobilni, ne znam, prosto proučavanje Facebook profila ovih, u tom smislu da mora da postoji poverenje i da mora da postoji trenutak u kome neko kad više nekoga ne voli je spreman da iz te veze izađe na jedan prijateljski način ili da ostane u nekim pristojnim odnosima, jer će te odnose ponavljati kroz čitav život i sutra ako se neko razvodi i ima decu, ostaće u nekim odnosima korektnima, neće dolaziti do situacija, mislim, koje mi imamo prilike da vidimo, nažalost, kroz svakodnevni rad. Čini mi se da roditelji imaju i tekako veliku ulogu, naravno, u vaspitanju, odgajanju dece, pa kako bi savjet oni trebalo da daju svojoj deci, bilo da su u pitanju muškarci ili devojke, kada primete to? Dobar roditelj će videti da li mu je dete srećno u nekoj vezi ili ne, videće da li ima problem ili ne, videće da li često plače, jel tako? Dešava se nekada da ne budemo potpuno isključivi, da zaplačemo i kad baš nije vreme za to, ali primetit će da mu je dete uznemireno. Na koji, ili sa druge strane može da primeti da mu je dete na neki način nasilnik, jel tako? Da se loše ponaša prema svojoj devojci ukoliko ona dolazi u kuću, da se tu događaju možda neke svađe i tako dalje. Kako roditelj treba da reaguje? Obzirom na to da ste pominjali na početku našeg razgovora da su česte te situacije kada deca vrše nasilje nad roditeljima. Pa kako sad oni da tu naprave neki balans da i oni sami ne budu žrtve? Da, pa sad, da, malo je duže pitanje. Mislim, duže pitanje, da. Negde, mislim, ono što, ponavljamo prosto kroz ceo razgovor jeste da je jako bitno da deci ukažu na to da ako je veza na bilo koji način loša, da treba da je okončaju. Da prosto negde ne treba ni u jednoj situaciji ako osjećaju da im dete toleriše neko ponašanje koje prosto nije adekvatno, da na neki način vide kako mogu da pristupe detetu. Mi imamo često, znači, majke koje dolaze sa svojim ćerkama, jer prosto su negde svedoci veze koja nije adekvatna. I negde je jako bitno, podrška roditelja je jako bitna. Podrška u svakom, kako da vam kažem, u svakom životnom dobu, čak i u nekim starijim godinama, ali pogotovo kad ste mladi i negde neiskusni, situacija u kojoj znate da neko stoji iza vas je jako bitna. Tako da u tom kontekstu je to negde bitno. Bitno jeste i negde, mislim, bez obzira što mi znamo da kod nas, mislim, kako kažem, majke uvek podržavaju svoju decu i često dolazimo u situaciju da podržavaju i sinove nasilnike i imamo prilike da ih vidimo kada dođu sa nasilnicima i kod nas u organizaciju. Negde ono što... A šta kažete majke? Pa kako da vam kažem, ja mislim da je to jedan, one negde negiraju postojanje nasilja i negde staju, znači, na stranu sina i negde je nama bitno da i njima ukažemo da to nije pravo ponašanje, da pravo ponašanje jeste da jednostavno mu ukažu na to što radi da je to loše, a ne da ga u tome podržavaju a priori. Tako da negde... Da ne bude snaja zaslužila, jel? Da, mislim, svakako da ne bude da je snaja zaslužila, kao ni da bilo ko zasluži u toj nekoj varijanti. Tako da, mislim, sad nasilje, ovo što ste na kraju spomenuli, negde nasilje koje trpe roditelji je malo je, kako to kažem, drugačiji kontekst, ali suštinski postoji uvek mogućnost, pogotovo kod nas i u našoj situaciji ekonomskoj, gde deca često ostaju do kasnih godina da žive sa roditeljima, gde postoji nelečena narkomanija, alkoholizam, često su ta deca bez posla, to negde, a pogotovo ako postoji istorija psihijatrijskih obolenja, onda to ukazuje. Ne znam šta kažu statistike tačno, ali mi se čini da se uglavnom dešava da u tim situacijama govorimo o katastrofalnim posljedicama koje donose na neki način gubitak života, da su žene te koje će često, recimo, vršiti nasilje nad majkom i tako, pre nego muškarci. Je li to istina? Pa, kako da vam kažem, i nije baš. Mislim, mi prosto imamo i sada, znači, jakoliko, sada morala bi da pogledam tačno, ali mislim da su od ovih 21 ubijene žene su 4 majke, od čega mislim da su 3 ubili sinovi, tako da u tom smislu
Mislim da nije, da generalno gledano su u većem broju situacija to muškarci, ali ne isključuje da, mislim, sinovi, ali ima i određeni procenat značajan ćerki, tako da i, mislim, i to je ono što... Evo, moje drage gledateljke, ja sam pokušala da sa Irenom malo pričam i o tome, pa da zaštitimo muškarce i da nekako malo skrenem pažnju, ali statistike su statistike i brojevi su brojevi, tako da, nažalost, broj od 21 ubijene žene od početka godine i dvoje dece, to ne treba da zaboravimo nikako i nikako ne treba da ćutimo pred ovakvim problemom koji imamo kao društvo. Neko je na telefonskoj vezi, dobro jutro, dobar dan, ali kratko ćemo, samo zato što moramo da čujemo najnovije vesti. Ko je sa nama? Halo. Halo, dobro jutro, poštovanje. Na takođe. Ko je sa nama, kako se zovete? Na telefonu je Ana. Poštovanje, Ana, odakle nam se javljate? Javljam se iz Leskovca. Dobro, iz Leskovca. Da vam kažem, slušam ja to redovno i ima mnogo emisija o tome, o nas i ovo, ono, zašto se sve optužuju muški, da oni rade rasne nad ženama. Šta mislite, koliko tih muškaraca konkretno ima da doživljavaju bilo kakve uvrede, psovke, pretnje od strane supruge? Gde sam ja, mislim, lično znam neke stvari. A to opravdanje za nasilje, samo mi kažite. Molim? Da li je to opravdanje za nasilje? Pa, kako mislite da li je opravdanje za nasilje? Pa eto, ako neko nekog uvredi ili kako ste već, šta ste već naveli, pa neko uzme i... Ako neko nekog izaziva da bi, da bi ženski pol izaziva muški, da bi nasrnuo da je udari ili da nešto, bilo šta tu da se desi i posle odmah nasilje, kako to, odmah nasilje. Pa, Ana, ko voli da bude udaran? Či... Ima. Ja ne znam baš da neko sad izaziva da isključivo da bi dobio batine, taj treba da dođe malo kod vas da porazgovara sa vama. Apsolutno, i drugo mislim da to nije. Znači, bilo kakva uvreda ili bilo kakva psovka apsolutno nije nešto što treba da se toleriše, ali to nije poziv na nasilje, to je poziv na prekidanje takvog odnosa i izlaska iz tog odnosa, a ne na nasilje. Znači, nema opravdanja za nasilje. Znači, mi smo svi... Kako da vam kažem, većina nas ulazi u odnose međusobne, punoletni, mislim, mentalno zdravi ljudi koji, ako vas neko na bilo koji način psuje ili vređa, treba da se okrenete i da odete iz te veze. Ali to nije poziv za nasilje, niti, mislim, zašto bi bilo ko uopšte želeo da bude žrtva nasilja i da ga neko pretuče. Mislim, to je potpuno, to je iluzorno. Irena, hvala mnogo što ste odvojili vreme za našu televiziju i nadam se da smo ovog jutra poslale dobru poruku, eto, da će bar vikend proteći mirno i da neće biti nekih ekstremnih, pa i manje ekstremnih, da neće biti uopšte zapravo nasilje. Eto, širimo ljubav, to je ono što je vaša poruka i moja, naravno, i poruka svih gledalaca naše Balkan televizije. Hvala vam još jednom. Hvala. Poštovani gledalci, pravo je vreme da zajedno pogledamo najnovije vesti iz zemlje i sveta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan, 6. oktobar. Ostanite uz nas, imam još dva fenomenalna gosta.